Opuštena bleja. Ćao, ovde opet opuštena bleja i danas ćemo malo da ubrzamo vaš otisak prstiju na vašem S20, S20 Plus, S20 Ultra, a ovo funkcioniše i na S10 i na Note 10 telefonima. Šta je problem? Problem je kada imate zaštitnu foliju na vašem telefonu da otisak prstiju malo sporije reaguje. Kao u ovom slučaju, folija je tu i malo brže bi moglo da reaguje, ali ne reaguje. To se da jako lako rešiti. Kao prvo, odemo na settings, odešavanja, odemo dole na aplikacije. Kada uđemo u aplikacije, idemo na ove 3 tačke i idemo na poseban pristup. Tu uđemo na optimizuj upotrebu baterije i kliknete na sve. Kada dobijete sve, idete na lupu i počnete da pišete BIO, izaći će vam com, samsung.android, bio, to isključite. Izađite iz svih menija, zatvorite telefon i otprilike za nekih pola sekunde ste ubrzali otisak prstiju. Još jedan put. Razlika se da osetiti. Naravno, i dalje vaš otisak funkcioniše. Ako pogrešan prst stavite, naravno neće. Ako stavite pravi prst, odmah otvara. Volao bih da čujem vaše mišljenje, da napišete komentar vezano za to, da li to funkcioniše na vašim telefonima i da li se oseti ubrzanje otiska prsta. Kod mene se definitivno oseti. Nadam se da sam time mogao malo da vam poboljšam vaš osjećaj korišćenja vašeg telefona. Ukoliko vam se ovaj klip svideo, lajkujte, zapratite, bit će još toga. Ćao, čao!